Sad sam bio gore na ploču. E, sećaš ti, Uroš, kad imao gore... Gore i Uroš i pa, ja sam bio pre toga, nećemo. Pa ja sam posao tebe. Pa ti si tu živeo? Pa jesam, sam stavio tebe. E, mi smo Paja tu. Paja Minčić. On je predavako na ovo, to vremena ovaj. Ko? Paja Minčić. Da, pa tu se sviralo i granke su bile gore. Da, to je bilo i struja na gore, sve, bandere, sve. Pa gde je ta struja sad? Kako znam. Ti si u distribuciju radio? Pa nema to veze. A? Nema veze distribuciju. I ovi ljudi ovde prave sve, pogledaj šta je. I skuplje i sve, gledaj šta je. Postojio bi video nadzor, rukovi bi odsekao, pa gre ne gre. A šta radi sve? Šta radi? Čupaju sve, bacaju, jer ga. Pogledaj. To je to što, pogledaj.